Ajde, jel da mi ne izlaziš iz kadra? Evo, krenuo. Aj, krenulo je odavno. Pa neka samo, ne moraš cijelo, evo te, ja sam približila se, vidi samo jedan deo. Ko ne zna to da snimam. Ma ti se, bre, draga, stalno praviš najpametnije. Tako reklamiraš Duracell baterije. Možda dobijemo Duracell, nešto, znaš? Čekaj, hoćeš da ugasim? Ne, to će uveče da snimam. To ćeš sad zimati, spustimo rolet. Ne, tako da bude pravi mrak. Dobro, sledeće.